Eto, poštovani gledalci, vidjeli ste koliko deca uživaju, a ujedno i sa decom i njihov trener Maja Pećarić. Sa nama su gostima, došla je Maja Pećarić zajedno sa Milom Polovinom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Ćao Mila. Ćao. Kako si Mila? Dobro. Reci mi Mila, odmah da pređemo na stvar, da li ti voliš plivanje? Šta to znači? Da ili ne? Da. A šta najviše voliš? Da ronim. A ili ti ide ronjenje? Uspeš da staviš glavu pod vodu? Da. Reci mi, Majo, koliko je teško raditi sa decom, odnosno odakle tebi ljubav tolika da radiš sa decom, pošto sam video na snimku i vidjeli smo svi, naši gledalci su vidjeli da tebe deca prosto obožavaju. Koja je tajna? Hvala. Kao prvo pozdravljamo sve gledalce. Zahvaljujemo se što ste nas pozvali u vašu emisiju. Tajno, od malena, od malih nogu sam se kao igrala sa svojom sestrom, imali smo tu lutke, mede, igrali smo se, ja sam bila učiteljica i eto, znači, od malena je ta ljubav postojala prema deci i tako. Da, Mila je, eto, kao što sam i najavio na početku emisije, najmlađi plivač. Jeste. A velika je razlika raditi sa najmlađima i naravno sa malo starijom decom. Kako uspevaš da jednostavno od dete od 3 godine da navikneš na vodu, pošto svi smo se mi plašili plivanje, odnosno vode, da, kad smo bili mali. Kako ti uspeva to sa Milom, eto, da zavoli vodu i da uradi baš onako sve što ti kažeš? Pa kako nam je uspjela? E, se sećaš, Mila? Šta si radila, Mila? Kako te je Maja nagovorila da zagnjuriš? Šta je rekla? Ajde, ispriča nam to. Kako je to bilo? 3-4 sata. 3-4 sat. Kako se zove igrica koju smo igrali tada? Brojevi. Bravo, brojevi, jeste. Brojevi? A kako misliš brojevi? Kako se igra ta igrica? Pa lepo, 5-1-0. Svaka čast. Igra se znači zaronimo. Da. Ne znamo da ćemo zaroniti, nego igramo 5-1-0. I zaronimo, bez problema, pokažemo broj. To je to, rešili smo problem. Pre toga, ne, nikako, ne. Ali kad smo igrali igricu, je li tako? Da. Ali brojevi su rešili problem. Tako je sa decom. Znači, sve radite kroz igru, jer dete kada je svesno nešto treba da uradi, ono neće to. Znači, kroz suze i plač neće. Isto to stvar da mu približite kroz igru, totalno druga priča. Bez pogovora ću raditi, to je igra. Da, 5-1-0 i gotovo. Znači, ona meni pokazuje broj, ja nju ispod vode i rešili smo problem. Jasno. Treba prvenstveno ta ljubav, ali isto tako da ste sanjari, da volite decu, da prosto da ih upijate, da živite u njihovom svetu. Znači, da se spustite na njihov nivo i puno strpljenja naravno. I ako imate podršku roditelja, da samo imate, znači, odrešene ruke, što se kaže, nema greške. Znači, rezultat će biti kao što je sa Milom. Opšta je iluzija da, što kažu ljudi, da je najteži rad sa decom. Po meni nije tačno, iz razloga ti ćeš me usporiti ili ćeš se složiti sa mnom, jer su deca kao mali sunđerčići i da oni apsolutno sve upijaju i da nisu neposlušna. Jeste da, naravno, oni ne mogu da skrivaju emocije, da li je to tačno. Oni, ako nešto ne žele, onda će oni dati do znanja da apsolutno ne žele. Jeste. Nije na odmet reći da si ti završila DIF, znači da si ti stručni pedagog što se tiče dece i da si zaposlena u školi kao profesor fizkulture, fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Sečenj Ištvan. Koliko se razlikuje rad sa decom na bazenu, pošto ti radiš i individualne časove, a radiš i grupne časove, a koliko se razlikuje rad sa decom u školi gde ti je apsolutni obavezan plan i program? Pa veoma se razlikuje, ali vi totalno je drugačije. Znači, nije isto, ovo je nešto što je obavezno, znači obrazovanje, a ovo je, oni dolaze, to žele, jer žele da nauče da plivaju. Tako da, mnogo je, nezahvalno je pitanje, znači, može da se posmatri iz jednog i drugog ugla, da je teško i sa jedne i sa druge strane, jer bazen, voda, ne plivači su tu, velika je odgovornost. Jasno. Ali s druge strane u školi isto tako može lepo da se snađe, iako je sve obavezno i nametnuto, vi im se približite, opet kažem, kroz tu igru. Podsticajne mere koristite, motivišete decu za rad, svojim primjerom ih isto na neki način motivišete. Tako da sve je moguće i sa jedne i sa druge strane. Uvek se može doći do dobrog rezultata.
ako se posvetite tome. Mila, da te pita Svetozar nešto. Da li ti želiš jednoga dana kada porasteš da budeš vrhunska plivačica i da ideš na svetsko i evropsko takmičenje? Da li bi želela da budeš najbolja plivačica na svetu? Da li bi želela? Da. Da. A reci mi, a ko će tebe da trenira i kada budeš i velika? Ko će tebe da trenira kada budeš velika devojčica? Kako se zove tvoj trener? Maja. Maja, znači tebe će i Maja isto tako da trenira i kada budeš i velika devojčica i kada budeš u profesionalnim vodama. Majo, da li imaš ambicije, da li bi želela možda da jednoga dana da budeš i ti toliko, ti si dalje neosporno iskusan trener, da imaš, na primjer, decu sa kojom će ta deca da odrastaju sa tobom i da ih naučiš vrhunskom plivanju, na primjer, jednoga dana, i da, eto, da si ti, da stojiš iza njih, iza njihovog, eto, što nose zlato, na primjer, od nekom od takmičenja. Da, da, da. Pa, to je, već, jeste ambiciozno, vrlo ambiciozno. Već smo imali takve rezultate. Prošle godine sam bila trener rekreativne grupe. Mm-hmm. I isto tako, na neki nenametljiv način, isto nekim, imali smo svoje neke igre, bodove, koje to želeo, mogu ide da je na takmičenje. Mm-hmm. I osvojila su deca. Znači, osvojile su, čini mi se, jedno zlato, srebro. Znači, bilo je i medalja. Mm-hmm. Tako da, znači, ne mogu da kažem da je to to, ali i u tom pogledu želim da radim sa decom. Naravno, sad tu su obaveze, treba sve uskladiti. Jasno. Sa vremenom, ali naravno da želim da ispratim. Isto u prilogu ste videli devojčicu koja je promenila klub, jer sam ja prešla. Znači, ta devojčica je sada u takmičarskoj, iako ja nisam njen trener sada, ona je isto devojčica koja osvaja medalje. Tako da tu negde iza, eto, kao što je ona rekla, stoji moj rad, jer ona bi odustala od plivanja, jer ona je odustala. I onda kada je čula, onda se na kraju vratila. Tako da, to je to. Ti i ja, kada smo se pre emisije našli i razgovarali malo pred emisiju šta će da bude u emisiji, ti si mi predočila tvoju biografiju, tvoj CV koji je pozamašan. Zaista i slikovit je. Zato sam ja u prilogu u kojoj smo malo pre videli pitao decu da li su išli negde na neki kamp. Ti si bila i organizator, ali si pratilac. Kampa bila i sa tom decom si radila raznorazne igraonice, igrice, apsolutno sve, da bi eto decu zainteresovala. Jueko televizije kao Jueko popodne se bazira na deci ja sam ugošćavao stvarno i učiteljice koje su imale neke projekte. Koliko za buduće planiraš i dalje da radiš projekte za decu, da ih maknemo sa tih kompjutera i da ih maknemo sa tih Facebookova, što bi rekli, na kraju krajeva da se upoznaju sa prirodom? Da, jeste. Stalno to radimo. Znači, u osnovnoj školi sečeništva koje ste spomenuli, vodim dve sekcije. I kao što je vam Alena rekla, znači ona je sa mnom vozila bajs. Znači, stalno organizujemo tako neke izlete, išli smo bajsima do Palića, nazad, družimo se. Rekreacija je usmerenje na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja koje sam završila, upravo zahvaljujući profesoru rekreacije sa Beogradskog DIF-a koji me gurnuo priču, ja sam danas u radu sa decom, tu sam se pronašla. I sigurno da je puno pomogla da ovo sve danas tako izgleda, jer prvo ih pridobijete tako 3-5-1, pa onda dalje. Ja, izvini što te zasmejavam, Mila i ja se igramo ovde i pravimo grimase jedan drugom, pa se eto malo i smejemo. U svakom slučaju, mi smo malo eto produžili emisiju i dali smo ti prostora, dali smo ljudima prostora i gledalcima da pogledaju koliko je u suštini rad sa decom vrlo lep. Jeste težak, jeste naporan, da radiš jedan naporan posao, radiš u vodi sa decom i pokušavaš eto da razbiju taj jaz što se same vode tiče i da nauče da plivaju na kraju krajeva. Gde se mogu obratiti roditelji ako eto žele da učlane svoju decu i da jednostavno daju decu, da predaju decu tebi i tvom iskustvu? Trenutno radim kao trener u plivačkom klubu Spartak. Znači, tu se mogu slobodno kontaktirati. Tamo sam. Dobro. To smo videli u prilogu. Tu deca što ste videli su tek 12. čas, neki su proplivali, tako. Radim na bazenu u Dudovoj šumi. Dobro. Ali isto tako i na bazenu Prozivka. Vodim individualne treninge za decu, za odrasle. Nije samo rad sa neplivačima, već radimo i na usavršavanju tehnike.
Tako da postoje plivači, jedna mala plivačica je tamo bila koja dolazi isključivo iz zdravstvenih razloga, rekreativnih razloga. Znači, i to radimo. Tako da, eto, bazen Prozivka, plivački klub Spartak, škola, tu sam. Majo, puno ti hvala što si gostovala u našoj emisiji na UEKU televiziji. U svakom slučaju, šta god bi bude bilo za u buduće, mi ćemo pokušati to da zabeležimo i eto, nekom drugom prilikom ćeš da dođeš i da gostuješ. Mila, tebi puno isto hvala što si gostovala. Ajde, baci kosku. Bravo, vidimo se sutra, je li tako? Hvala vama. Hvala vama.